Iza lica, iza muzike, iza bine. Zavirite sa mnom u Backstage. Belgrade Backstage Pass. Powered by Multimedia Music. Ćao svima, ja sam Ljilja, ovo je Belgrade Backstage Pass u jednom vrlo specifičnom i interesantnom izdanju iz mnogo razloga. Prvi razlog i osnovni je što imamo, a nisu anti-rockeri, šalim se, samo nisu rockeri. Prvi put u ovoj emisiji čini mi se da imamo nekoga ko se ne bavi muzikom koja spada u neku podgrupu rock'n'rolla, ali možda i spada na određeni način. To ćemo tek da utvrdimo u narednih sat, dva, zavisi koliko budemo pričali. S druge strane imamo prvi put osobu iz Sonte, znam da ne znate gde je, sad ćemo da vam objasnimo, i prvi put imamo osobu iz Sarajeva. I posle kažu Belgrade Backstage Pass, samo Beograd, pa nije. Grupa Iskon. Milanka i Ognjen. Zdravo Ljiljo. Zdravo Ljiljo, odmah da znaju ko je iz Sarajeva, a ko je iz Sonte. Pa to, čim se progovori, odmah se utvrdi. Koga iz Sarajeva još možemo da zovemo? Ajmo odmah, ajde. Joj, ne znam, nisam ti ja dugo tamo. A nije to ona radi rock. Anti-rock, a ne... Anti-rock kampanja, da, ovo danas. Ali doći Amira, mogla bi to ona doći, da. Pa mogla bi doći. Pa dubioza ako dođe. Njih sam zvala, oni su rekli kad budu imali vremena, kad su tu negde, da će da dođu. Odmah da znaš. Pa to ti to, on najčešće i dolazi. Ali ti si overio da budeš prvi iz Sarajeva ovde, prvi. Jesam, to je neponavljiva. Ognjene. Aj sad objasnimo gde je Sonta. Opština Apatin. A nije Senta, samo da znam. Nije Senta, Sonta. Ja nisam nikad čula, stvarno. Ali kod mene to malo komplikovano. Jedan period života je Sonta, pa posle toga Sombor, srednja škola, pa posle toga Subotica, fakultet, pa posle toga Novi Sad, poslednjih 20 godina i tako to. To ono kad te pitaju odakle. Novi Sad, da ne bude ono Da, previše. Baš si ga SS varijanta, razumeš. Grupa Iskon je nešto toliko u mojoj glavi specifično, ja ceo život nešto, znaš, kao slušaš do duše. Ako izuzmemo činjenicu da je meni Ćale harmonikaš, pa da znam ja gomilu tako tih nekih narodnih, ali stvarno narodnih, pesama, nekako ceo život slušaš neki rock'n'roll i podgrupe rock'n'rolla i ovoga i onoga. Sad, kad je došlo do toga da ja negde poslovno dođem u posed informacije da vi objavljate za Multimedia Music, rekao, ajde, okej, sad moram to da preslušam, da vidim šta je to, i onako pustim, ja to i kao, što je ovo nekako lepo. Znaš kao, što je ovo sve nekako baš lepo. Mislim, naravno da neću slušati u kolima, jer potpuno ne ide uz moj auto. U Beogradu, ne ide za vožnju za Beograd. To mora negde neki. Ali sam skontala jednu interesantnu stvar, to je potpuno fantastično, kvalitetno, neverovatno lepo i... A onda dođeš do zaključka da gomila ljudi u mojoj generaciji i u mlađim generacijama nekako, znaš, nije to cool kao. Stisetka je izvorna muzika. Znaš, ali izvorna muzika je zapravo ta naša muzika. Znaš, i to nisu narodnjaci, valjda to ljudi povezuju s narodnjacima previše. U svojim nekim glavama, kao, zašto je to tako? Moguće da povezuju sa narodnjacima i moguće je da je ono kako je plasirano u medijima ili ono šta je uspevalo da dođe do publike, da ima ta veza kao sa narodnjacima i da je to asocijacija. Zapravo vrlo često kada se združiš sa ljudima koji se bave izvođenjem tradicionalne muzike, shvatiš koliko su to cool ljudi koji jednako odlaze na rock svirke i koncerte i luduju uz neku drugu muziku, a zapravo se trude da očuvaju negde tradicionalnu muziku i da koliko toliko uspeju da je prebace negde u neke buduće generacije, da ih neko novi sasluša, da pokuša da čuje tu muziku i da se pozabavi njome i tako dalje. Tako da možda je promocija te vrste muzike bila do sada takva da se vezivala, znaš, kao izvođenje tradicionalne muzike u sklopu emisije koja se bavi narodnom muzikom. I onda tu imaš, možda je samo ta promocija bila na pogrešan način ili na takav način vezivana za narodnu muziku. Pa je zato asocijacija. Zato mi vas promovišemo u ovoj emisiji koja se uglavnom bavi rock'n'rollom. Pa mislim, kao. Kad idemo pro rock'n'roll, pa u krajnjoj liniji, znaš, ja rock'n'roll ne smatram samo žanrom i tonovima nekakvim odsviranim. Rock'n'roll je sloboda razmišljanja na mnogo načina, tako da svi ste vi rockeri na određeni način, znaš.
Sad, u vašoj biografiji sve lepo piše kako ste se vi sastavili i kako je nastao zapravo, kako ste pevali u nekom drugom horu, a ovamo na pauzama pevali tu izvornu muziku. Dobro je, pročitala je. Jesam, sve sam pročitala. Sve sam pročitala, gomilu toga nisam uspjela da zapamtim, o instrumentima ćemo posle kao. Znaš, kao... Gde su ovde gitara, kao, ne znam, bas gitara i bubanj. Gde je ovde struja, nema struje. Nema struje, a i koje su ovo imena instrumenta, šta je ovo i kako to izgleda, razumeš? Kao trebalo da napravimo, znaš, kao tablu, kao ovaj instrument se zove tako i tako. Zato ti je ovo sad, ovaj ti je podcast ko školski program. Možda da uđeš učbenike. Pritom sam ovde ja učenik, između ostalog, zaista, zato što mi je tako interesantno sada da se ispitujem oko nekih stvari koje zaista priznajem da ne znam. To ćemo posle, to što ne znam. Ali kako je to izgledalo sad tu, taj moment, Ta 2001. Ta 2001, da. Davna. 20 godina, čovječ. Pa zapravo da, dobar deo članova, kada onako presaberemo, jedno nas, bar 5-6 je sve vremeno pevalo u crkvenom horu i te neke pauze, pa onda odlazak na horsku probu, pa povratak i uvek bilo neko pevušenje neke muzike. Nije vam bilo dosta? Nije bilo dosta, dešavalo se vrlo često da se ostane ne malo vremena, nego satima da se zadržimo nakon. Sva sreće, bili smo u to vreme studenti, pa nekako kao... I bilo je ljeto, Bilo je leto, zimi smo odlazili na železničku stanicu gde je dobra akustika u Subotici, pa smo... Me zezaš? Ne, ozbiljno. Jedini prostor javni koji se grio u Subotici. Kakva fora, čovječe. Da, i onda smo provodili tamo neko vreme. Kako nema nigde prostora za nas, kao... Nema, Pilić. Pilići, kao... Mi došli da pevamo na stanici, jesu vam ostavljali pare prolaznici? Nisu, u to vreme nisu, ali zapravo je... Koncerti horski su bili takvi... U to vrijeme nisu. U to vreme nisu, zato kažem, tu stvari to se sve dešava 99-a, 2000-ta, sad ovo čemu pričam, da bismo onda tamo negde na početku 2001. imali situaciju da u toku koncerta hora treba da se uradi jedan mali intermezzo tradicionalne muzike i nas 2-3 izađe otpeva po koju pesmu i dešava se to da dobijamo poziv da idemo na neki festival. Prvi naš nastup grupe Iskon je bio u Grčkoj na Balkanskom festivalu mladih. Mislim, super, odmah festival, odmah druženje. Tako da smo imali sreću da su nas videli ljudi kojima je trebala muzika, trebala im je grupa, a mi smo onda tim povodom se onako na brzinu okupili, ušli u studiju, na brzinu uradili neke demo snimke, poslali, prošli. Posle toga je sve išlo lakše. Ma to je bilo kako ćemo na more. Studenti sirotnjavla, nema spara. Vidimo, etno, ide vamo tamo dobro. Našli festival, hoćemo li ovo, hop, Dejo svira frulu, znamo ga iz neke druge priče, zovi njega brže bolje. I to je njegova sestra, to tvoj naš drugar. Tako je, tako smo se skupili, kao ne muzička škola, ko zna da peva, ko zna, ne, ekipa. Narodska ekipa, ovako fino. Nego da se mi vratimo na uzimanje para na željezničkoj stanici. Tad je bilo u dinarima, posle toga u stranoj valuti. Devalviralo je se, odmah, znaš, ona vremena bila. Ne, ali bilo je zapravo, to ti sve govori koliko smo mi to sve voleli, koliko ti zapravo provodiš sve vreme. Naravno, izlazilo se po žurkama, po svirkama, po sve to bilo sjajno, ali je ovaj neki naš moment kada ti posle probe nije ti dovoljno ta 2 sata koje provedeš sa drugarima na horu, nego posle toga još nas 4. Zapravo smo svi živjeli u istom kraju i vraćali se prema studentskom domu gde sam ja živala, onda oni produže dalje i zadržavanje je bilo po sat, 2, 3, kako kad. Pa da, ti nisi mogla da pevaš toliko glasno, pošto glasno kažeš, pričaš i pevaš u studentskom domu i onda ajmo posle probe probu, ajmo još jednu probu, ajde ja ceo dan nešto da... Zapravo to zovemo proba, to je bilo druženje i super zabava. Pa da, kako se tebi rodila ljubav prema tim izvornim pesmama? Mislim, je li to nešto iz porodice, ili si ti nego zakačila usput? Da, jeste utoliko što kao dete sam odrasla u porodicu koje je otac vodio folklor, sestra rođena igrala folklor. Da, ukačiš ti sve te ritmove. Tata je poreklom iz Vranja, ne možeš ti da krv proradi kada čuješ ritam koji ti je usađen duboko u genima.
Mislim da je negde, ajde da kažemo, 93. godina, ako se ne varam, te godine je grupa Anastasija, Milče Mančevski za film Prekiša da bi Oscara, onaj soundtrack se širio među barem nama koji smo voleli, koja je privlačila ta vrsta muzike i mislim da je tu negde se iskristalisalo da je to nešto što me interesuje, što me zanima. I onda kroz Iskon se definitivno pojavilo kao nešto što bih voljela da čemu bih volila da posvetim malo više pažnje. A koliko si znala o tome sad, ono, kad je krenuo Iskon, krenuli ste od određenog fonda pesama, pa se to širilo, pa, znaš, na tenane, kao, znaš, koliko si otkrila toga, koliko si toga zapravo već znala, pa ste samo rekli, ovo ćemo da pevamo i sviramo. Pa ne znam, imam utisak da one prve naša... Horski repertoar se krenuo prvo. Da, ali znaš kako, ja koliko se sećam, 90-ih su braća Teofilović imali album koji su izdali, pa smo mi njih onako, njih dvojice... Bili ste njihov cover band. Da, bilo je ono nešto kao ide da pokušamo, da pokušaš da ti izvedeš to u dvoglasu, da nekako... Mislim da je tako krenulo to naše u okviru Iskona, u okviru te grupice u stvari koja je začela Iskon. Koliko smo znali sve te pesme i u tradicionalnoj muzici ti imaš pesme koje ćeš čuti možda negdje u kafani, možda negdje i na nekom slavlju, na nekoj svadbi, ali ima jako puno pesama koje nisu zaživele u narodu, koje nisu preživele odnosno koje su negdje u zapećku. I za nas one zapravo i najizazovnije da ti izvučeš neku pesmu koju nikad niko pevao nije ili se jako retko izvodi i onda od nje napraviš da je čuje šira publika, da je čuje veće auditorije. Napraviš je takvom da je interesantno. Dovoljno interesantnom da zapravo shvatiš da si jedan od prvih koji posle puno vremena promoviše tu pesmu i na neki način omogućava publici da je upozna, malte ne po prvi put, ona postoji u narodu IHH, ali se ne izvodi javno. Tako da je to onda vremenom bilo i otkrivanja novih pesama. A tvoj muzički put koji je doveo do Iskona, kako si ti zainteresovan? Pa s njima u stvari krenuo, vraćao se kući. Ti stvari teo da se zezaš i da ono tebi bilo zabavno. Ne, ja nisam imao dodira stvarno s izvornom muzikom, osim kod mene u Sarajevu, hajde, na selu sam se rodio, na selu smo živjeli i bilo je to seljačko pjevanje, ono gdje je otprilike mala sekunda je vrh melodije, ajde velika. Malo spomeriš. To je to, da. To je baš sirovo onako, te ojkače, te gange, to je bio moj doživljaj izvorne muzike. I onda kad se počelo s horom, nešto tu i tamo... Ste vidio da to nije uopšte tako? To nije to, da to ima ozbiljne melodije, da je to stvarno jedna ljepota i bogatstvo, da se tu može nešto i umjetnički izvesti, tad sam se onda sreo sa tim. A ovo je bilo, Šule, ajde ti vas da nešto lupaš po stolu, po čašama, znaš, to. Ajde, evo ima ovaj tapan, probušen tapan sam. Pa probušen, ti lupaš, ništa se ne čije. Objasni ljudima kako izgleda tapan i šta je to? Tapan je jedan obruč od drveta sa kozijom kožom s jedne i s druge strane i udara s jednom debelom palcom i jednom tankom prutićem da se dobije bas i visoki zvuk, ništa. Mislim, minimalizam što se tiče bubnja, ali može se izvući mnogo iz njega. I bilo je kao, ajde ti stalno čukaš, ajde, idemo na more, da, lupaj nešto, idemo. I tako sam da krenuo s njima. Pa sjajno. Ja. Mislim, je ti bilo ono komplikovano to sad u početku da se ukačiš u tu priču ili... Pa jeste, bogam, nisam se ja baš nešto isprva se pokazalo da nisam nešto iznimno talentovan, ali vremenom radeći i vježbajući. Ma to sad tako pričam, nije bre, pa ja sad ja to prvi put čujem. Ja sam prvi put čujem da ovaj nije bio talentovan pre 20 godina. Stvari, frku sam ja imao veliku tremu, balam vukao, sigurno na prvi 4-5 godina. Svaki put kad treba se svira, blokada. Što sreće pa sviramo 20. Da. Tako da ima već 15 godina da nema tremu. 15 godina već nemaš tremu, čoveče. Sad je super, a? No sad je odlično, ne misliš. Ne misliš. Sam imam frku pošto mi daju da pričam, da najavim malo. Što rekla Milanka, ajde nešto, kao nešto, popuni dok se štimamo. I to me još nekad mi to... Ali koga ne bi voleo sa ovakvim naglaskom i sa ovakvom pričom? Publika vrlo lepo reaguje na njegovu priču. I Sarajevo, vas da zabavno. Zabavno nama na sceni, zabavno ovim u publici. A zato niste li zbog talenta njega primili u ekipu, nego zbog... Skriveni talent. Pa to kao. Da praviš znaš nešto se desi tamo kao, moram napravimo pauzu i priče nešto. Priče neke vice. To. Ti se desilo, to nije? Pa jeste. Samo što ne priče viceve, nego je bilo... Pukla žica. Šule, popuni, znaš.
Da, šta ću ja nešto. Sreća, malo sam se obrazovao, pročitao sam nešto iz etnomuzikologije, par knjiga, tako, opštih stvari, pa kad neka nova pjesma uleti, mi je tražimo da nađemo, pročitamo ono gdje je zabilježena, kojim povodom, kad se izvodila. Ali to jeste, da, to je zapravo sad, da ozbiljimo priču, to i jeste poenta tih naših koncerata, da nije samo muzički doživljaj, već da možeš i da čuješ i kada se ta pesma izvodila i kojim povodom, zašto se izvodila, ne znam. Ima dosta interesantnih podataka koji mogu da se nađu u knjigama, u literaturi i gde je mnogo jednostavnije da ti u sat i po vremena programa smestiš i to prezentuješ ili pokažeš publici, kažeš, nego da oni, dovoljno da ih zainteresuješ u krajnjoj liniji, da oni sutradan uzmu tu knjigu i da pročitaju ili da se i sami zainteresuju. Čekaj, sad te neke pesme koje se jako retko izvode, gde ih iskopate? Odakle se one stvore? Ja sam bila posebno ponosna na onu našu pesmu sa Kosova koju je Ognjen otišao u biblioteku, pronašao knjige koje nema tih knjiga mnogo, mislim da Bugari, Mađari, da neke druge zemlje u našem regionu mnogo bolje umeju da sačuvaju svoju tradiciju nego što je to kod nas slučaj, nažalost, ali to literature što može da se nađe treba je zaista i kupiti i čuvati i prenositi iz generacije na generaciju i Ognjen je jednom prilikom, to će on bolje znati da ispriča, otišao u biblioteku i pronašao. To je bilo 2004. Ima etnomuzikološki zapisi, postoje po bibliotekama. Tako je, terenski zapisi koji se pretvore u notne zapise i gde ti možeš bez problema da nađeš tekst i melodiju. I u to vreme zaista niko nije izvodio dugi niz godina, bar da smo mi znali. Ovih par što smo obradili, ja ne znam da iko u Srbiji, sad pričamo o Srbiji. Tako da mogu da se pronađu i da po prvi put je izvedeš na koncertu. Kasnije vidiš po snimcima na YouTube-u da su zaživele, da je tamo neko to čuo, da neke druge grupe je izvode ili kudovi. A koliko puta vam se desilo da recimo neko ko možda i zna, neko stariji ko možda i zna negde to nešto i zna da je nije čuo tipa 30 godina i više, da doći kaže ja ne mogu da verujem da sam ovo čuo uživo. Pokazat ćemo je poruke koje dobijamo. Moguće da je bilo. Moguće sad Milanka je više u tome, ona prati to šta ljudi komentarišu i kako to funkcioniše. Da, zato što vodim naloge na društvenim mrežama i onda otprilike dobijam reakciju, ali zaista od toga da je nisu, ne znam, neku pesmu 30 godina čuli pa da smo ih vratili u detinjstvo, pa da imaš da one reakcije na koncertu da vidiš da stariji ljudi koji pa kasnije nam priđu i kažu ja sam poreklom odatle, vratio si me u detinjstvo, vidiš da ih da zasude, da plače. Mislim, lepi su to momenti kada ti znaš da si ti nekom priuštio sat i po vremena nekog uživanja u muzici koji ih vezuje za njihovu mladost ili za njihovo detinjstvo. Da, ali vidiš, to je interesantno da se jedna onako gomila mladih ljudi u tom trenutku, mislim i sad ste mladi, ali tad ste baš bili mladi, da, kako se zove, da se nekako zainteresujete za to i da prosto radite toliko na nečemu što svi mi nekako gledamo. Znaš, to je prošlost, to ovi matori znaju, to samo ovi matorci sviraju eventualno ponekad. Znaš, je se dešavalo i tad, mislim, znam da posle su nastali ovi iskončići pa nekako se to prenosi dalje, ali koliko uopšte bilo i tad i koliko i danas imate nekih mladih ljudi kojima je to interesantno i možda im je i cool, mislim, da to negde sačuvaju i da se isto kao i vi negde bore za to naše nešto istinski balkansko-srpsko, pošto nije samo Srbija u pitanju. Tako je. Koliko ih ima? Jel ima to? Ima ih. Pa ne znam, treba ljude motivisati definitivno, u naše vrijeme kad smo počinjali nije bilo baš toliko ljudi koji s time bavili, pa onda nemaš od koga, što rekla Milanka, osim možda Teofilovića, od koga da prepočneš. Pa onda bilo traži, rovi, kopaj, šta ćemo, kako ćemo. A što rekao Stevo Mokranjac ima, ne sjećam sad nekom predgovoru njegove neke zbirke, on je čovjek otprilike napisao, evo vam, mi smo zapisali neka toga, pa ćete nekad koristiti za neku umjetničku muziku kao motive. Mi smo otprilike to uradili. Našto ono što je neko zapisivao prije Drugog svjetskog rata, što je izgubilo potpuno svoju svrhu. Nema više, te pjesme nemaju svoje svrhe osim lijepe melodije. Ona je pravljena radi nekog možda obreda,
sa namjerom, ali ta namjera je nestala. Ona ne služi više ničemu, osim da se baš tako upotrijebi kao neka lijepa melodija, da se na osnovu nje napravi umjetnička muzika. Sad do grupe je, do umjetnika je kako će taj motiv obraditi. A ste vi onda radili na tome da tih mladih ljudi bude više? Mislim, šta su Iskončići? Ne, ali da, i za Iskončiće, ali primjer radi pre 2 ili 3 godine nam prilazi devojčica koja je nekih 18-19 godina i koja želi da uradi seminarski rad na Akademiji za etnomuzikologiju, na odseku za etnomuzikologiju, koja kaže, mene je moj tata dovodio na vaše koncerte kad sam bila mala. I tako sam počela da slušam tradicionalnu muziku. Vremenom saznala za druge izvođače, za druge pesme koje su, pevaju neki drugi izvođači i zainteresovala se za tradicionalnu muziku i odlučila da njeno profesionalno opredeljenje bude etnomuzikologija. Koliko je to sjajno, koliko si ti na neki način dao svoj mali doprinos da se tamo neko dete sutradan dodatno interesuje za tu muziku, pa kasnije opredeli i da se time bavi ceo život. I uverena sam da ima dosta, ne samo to, pa evo da nama se dešava i sad kad smo bili u Novom Sadu, početkom septembra smo imali koncert gde nam prilaze kolege koji imaju grupe koje traju 2, 3, 4 godine i koji kažu mi zaista u vas gledamo kao ne u vrstu uzora, ali od nekog gde bismo mi voleli da budemo za 15 godina. Mnogo je lep osjećaj kada znaš da si barem malo nekog zainteresovao ili mu pomogao ili mu rekao vidi to može i ovako da se uradi i da on kaže vidim svoj put negde da budem tu. Ma i ne razmišljaš da si nekome tako interesantno dok ti neko ne priđe i kaže ljud super vam je ovo recimo. Ali vidiš, mene sad zanima isto i kako ti klinci, recimo baš klinci, reaguju na to kad se radi na tome. Zato što, evo, lupam sad, neki od tih pesama, narodnih, izvornih pesama, smo, ne znam, tipa učili u osnovnoj školi, kao imaš ovu muziku, onu muziku, iz ovih krajeva, iz onih krajeva, pa ti neko... I sve je to meni i tad bilo neobično nekako i malo je drugačiji način komunikacije o tim pesmama. I sad, zato kažem, koliko je klincima zanimljivo to, koliko im je jasno šta se u tim nekim pesmama zapravo dešava, jer kao mi znaš kad amatoriš onda ti već prevodiš praktično. Jer kažem, drugačiji je, wording je drugačiji, da se moderno izrazimo u takvim pesmama nego što je sad. Znaš, i sad se pesme prave na drugačiji način, logično, jel te? Je li im to jasno? Znaš, mi treba nešto posebno objašnjavati? Moraš da objasniš. Moraš i zbog dijalekta, to se čak dešava i tokom koncerta, zato Ognjen i pokušava da koliko toliko tekst približi publici da bi oni... Da, ima baš teških pjesama, nezgodnih za razumjeti. I vama. Pevaš, tako je. Pevaš, izgovaraš, akcentuješ u potpunosti drugačije nego što bi akcentovala kada bi pričao, jer je to dijalekt iz dela zemlje ili iz regiona koji nije baš toliko razumljiv i zaista ima potrebe da objasniš i publici koja je starija, a ne deci. I onda kad prihvate, jer mi bude interesantno, ono kao, što sam nešto novo naučio, zanimljivo. Pa imali smo čak jednu... Šta su pričali ovi ljudi, kao šta je ovo, kao... A prilagodimo mi, imali smo par školica, ljetnih smo držali djeci. I našli smo pjesme koje će im odgovarati, koje pričaju priču. Čak smo imali jednu, ne znam ko je rekao, dajte ovu, ova je krvava, dobra je. Kao svidjet će im se. I posle je bila likovna radionica, posle toga svi su crtali kako ovi ubijaju ove. A to ti baš Balkan. Pa Balkan, o čemu se peva. Balkan, Bore Baruta. I dobro, vi ste tu onda, mislim, raširena je priča za ceo Balkan, nije kao da je Srbija samo u pitanju. A koliko je drugačije tražiti sad, ne znam, pesme koje su iz Bugarske došle, mislim, i jeste sličan jezik i nije sličan jezik, pa odavde, pa odande, mislim, koliko široko zapravo idete u celoj toj priči? Pa dokle nam se dopadne. Šta nam se dopadne iz okruženja, ali ja mislim nismo još u Grčku prešli, mada ima tendencija. Javljaju se predlozi, da. To je zbog mora, priznajte. Da bi što češće išli tamo, kao idemo da sviramo. I ostajemo jednu nedelju dana posle koncerta i to sve. Ja, tu su Turci bili najbolji, iskreno. Sad kada pričamo o tome, Turci su kao domaćini bili ubedljivo i 10 dana su nas gostili, ja sam od 2 večeri smo. Nemojte ovo u Grčkoj da puštate. Stvarno. Ne, pa da što hvališ Turke. Ali su bili domaćini. To je jedna od sljedećih tema. Ali da se vratimo na ovu priču o muzici. Znači, ovamo na istok idemo do Bugarske, pa se spustimo dole Makedonija, ovamo je Bosna.
kada imamo našeg dragog prijatelja Arpada kao gosta, da, onda se mađarski, pa nije samo mađarski, nego generalno mađarski je etnički prostor. Da. Tako da poseban naglasak naravno je na Kosovo, zato što su to između ostalog pesme sa kojima smo počeli tih 2001. godine. Zato što imaju izuzetno lepu melodiju, izuzetno lepe tekstove, pa onda zaista nije to sad samo zbog svih ovih dešavanja, nego zaista je podneblje odakle su potekle prelepe pesme tradicionalno. Tako da volimo i sa tih podneblja. I onda ste vi tako mladi, bavili se tim nekim muzikama. Prva svirka u Grčkoj. Mislim, kako je to široko zvuči, onako, kao baš nas briga odmah. Mi nema tu smo, znaš, u ovom domu kulture, tu u kraju, znaš, nego odmah Grčka. Pravac more, čoveč. Pa mislim, i gde ste sve još putovali? I pazi, Grci nam učine uslugu, pa nam daju neku specijalnu nagradu, pa nas preporuče Turcima. Pa naredni za jednom Grci ih preporuče Turcima. Da, ali mislim zaista treba da imaš sreće i nekako da se poklope sve zvezde i da u julu, avgustu je bila Grčka, a Turska je bila već u decembru i ovo malo pre što komentarišem, zaista su Turci se pokazali. Te godine bio je festival u Ankari. Sve učesnike su smestili u jedan hotel, što je fantastično jer si imao situacije i kada nismo svi na jednom mestu, ovdje imaš priliku da si sve vreme zajedno, da se... 15 dana si tamo 2 put sviraš. 2 put sviraš. Stigli smo da dočekamo Šućura koji je bio vraćen u međuvremenu sa granice. Pa joj, da, bilo svega. Vratili me s granice, ja s bosanskim pasošem, to ti je tad bilo ko da imaš afganistanski. A danas je bolje, jel? Jeste, ozbiljno, lakše u Njemačkoj posao dobiješ s BiH pasošem. Ozbiljno. One granice su vam nešto, mislim, ali nema veze, tome ćemo posle. Mislim, zadržali te i šta si ti tamo? Pa ništa, šta ću, vratio se Ali Bugari su ga vratili. Bugari su me vratili, da. Rekli su, ajte decovi, a pazi, mi smo stvarno bili deca, Olja imala 16 godina. Mi smo imali od 20 do 22, 3. To nam je bio prosek otprilike koliko smo u to vreme godina imali. Aj ti momak nazad, a vi svi možete dalje da nastavite. Pričamo o vremenu kad nije bilo mobilnih telefona, kada smo imali karticu pa ubaciš onaj telefon. Pa ne smeš da zoveš roditelje. Kako ćeš roditeljima da kažeš, vratio vam se sin sa granice, ne znamo u kom pravcu je krenuo i mi zaista nemamo nikakav kontakt ni sa njim, ni sa njegovim roditeljima. Idemo mi, dogovorili sam mi sa Šuletom, Šule, čekamo mi tebe u Istanbulu, na aerodromu. Čekamo te u Istanbulu. A ti dođi. 2001. katastrofa. Odemo mi u Istanbul, čekamo ga, nema Šuleta, čekali par sati. Ne znamo mi da li je on uhvatio uopšte avion. Je li krenuo neko već da vežba njegov instrument? Pa jeste, Milanka. Da li treba da ti kažem, prva 3 dana u nošnji šumadijskoj, tad u to vreme nismo imali nešto što je bilo kakva haljina, ne, imali smo klasične nošnje, uzeti kuda, bilo šta, samo da imaš u nečem da se pojaviš na sceni. Ja uzimam tapan, vežbam, da bismo mi do tamo 4. 5. dana uspeli da uradimo koliko toliko koncert da održimo. I nemamo pojma. Nikad se više nisi obradovala, priznaj. Mater mi se rođena mišlji, nikad nije toliko obradovala. Svi su na meni na podme oborili. A zaista? A kako bi ti da pevaš i da sviraš, čovječe? Ne znam kako bih, ali tako izgledalo. Zaista sam ta prva 3 dana vežbala kako da uspemo da radimo koncert, nema, znači nije bila druga opcija nego momci sviraju, ja sviram tapan, usput, ne znam, kao ne šilja, znaš onaj šilja? Jel mu niste rekli, jel ne možeš da imaš slovenački neki pasoš ili nešto, a ne A Šule je prošao kako si išao uopšte, kamion? Otišao pješke od Dimitrovgrada po snijegu i onda se prevezao nekako do Sarajeva. I ufatio avion. Ti baš imaš te priče za unuke, kao išao sam pješke po snijegu. Dobro, Kujgmanski marš. Pa to, znaš. Ti imaš ove muzičke po snijegu, to, znaš, pa šta viš? Na kraju Sarajeva završio. Da, u Sarajevo i Sarajeva normalno, to ti je ko da letiš u Komšiluk i Sarajevo. U Ankaru. Bogu hvala, da, sam da preletim Bugarsku. I eto me u Ankari i onda eto. Ljudi, ja došao. I sikao. Da, na meni. Sva sreća trajao je dugo festival i zaista nisu nastavili odmah na početak, nego smo po programu bili negde tamo 4. 5. dan. Ali apropo domaćina, zaista kasnije smo nastupali i u Francuskoj i Mađarskoj i ne znam gde sve nismo bili. Nije bilo, Švajcarska, Rusija. Zaista smo prošli dosta toga, ali su se Turci trudili u to vreme da pokažu da su deo Evrope.
I na našu sreću pokazali su se sjajno. Vidiš, to je sad interesantno. Čak i ovde ima ljudi koji nekako na tu muziku gledaju kao na nešto tuđe, iako je naše zapravo. A kako ljudi, čak imam utisak da više ljudi u inostranstvu gotive to našu izvornu muziku nego mi. Egzotika, mi smo njima egzotika, apsolutno egzotika. Kao što mi volimo, ne znam... Afričke, one kada su... Tako, recimo, evo sad imali smo pre pola godine smo otprilike izbacili 2 nove pesme, između ostalog sa našim prijateljima iz inostranstva. I evo sad samo primjera radi. Marija Gracija, Italijanka koja se preselila da živi u Francusku, koja ima tamo hor sastavljen od Francuza. Nisu ljudi sa Balkana, koji nije naša dijaspora, pa sad oni iz nostalgije pevaju. Ne, Francuzi. Marija njih uči muziku koju izvodi Iskon. Između ostalog, uči ih i bugarske i druge pesme, ali čije ono devojče, ne znam koje sve pesme odabrala. U Meksiku David radi kao profesor, ima brass orkestar, to su dečica, srednja škola, početak fakulteta, otprilike taj neki uzrast, šalje mi snimke, opet muzike sa Balkana. Hoću da kažem, zaista jesmo egzotika za inostranstvo i tekako reaguju lepo na ovo što mi radimo. Ne mislim na Iskon, mislim na našu muziku. A šta je to u našim glavama što nam ne dozvoljava da shvatimo koliko je to cool? Jer, znaš, to se kažeš, kad slušamo, ne znam, afričku, tu neku muziku izvorno njihovu, nama je tog strava, to nam je kao wow, razumeš, to je cool. Kad slušamo, ne znam, čiju tamo muziku, to je isto cool. Kako dođe do muzike Balkana, znaš, zaista imam takav utisak kroz istoriju i kroz priče sa ljudima. Zašto je to tako? Ima malo onoga, ja kontam da niko nije prorok u svojoj domovini i da je sve strane malo... Da Afrikanci ne vole svoju izvornu muziku. Ne znam ja, ali generalno kod nas je takav stav. Kod nas takav stav. Ima malo da se lakše prima nešto što je, ajde kažem, bar pod uticajem neke možda strane muzike, pa se i ovo lakše sažvaći ako se kombinuje, što ne znači da je isto lošije, se kombinuje sa drugim žanrovima, da. Ima ljudi koji to rade i super je stvarno bude. I kontam da je veći uticaj, više ima strane muzike, čak i strane world music kod nas na stanicama nego možda naše. Pa da. A možda i toga što smo mi kasno krenuli da kombinujemo, što je kod nas scena kasno krenula da kombinuje druge žanrove i izvornu muziku. Ima do toga da bismo, ajde sad ovako da pođemo od toga da je nama ovo hobi. Kada bismo mi mogli da živimo od izvedbe tradicionalne muzike, onda bismo sve svoje snage, sve svoje vreme, energiju, ljubav usmjerili samo na to. I kada bi bilo više takvih izvođača, onda bismo svi zajedno na nivou zemlje podigli na mnogo viši nivo svijest o tome koliko je ovo dobra stvar. Da. Sad, svi mi radimo, živimo od svojih profesija, za što smo se školovali. I u 6 gradova, da. Tako je. I onda ja sam uverena da mediji itekako bi bili voljni da nas ima više u medijima. Mi nemamo problem sa time da će neko da nas odbija ako mi kažemo ili i pozovu nas, ali ne možemo da se okupimo često, treba da tražiš slobodan dan, treba, mislim, svašta nešto. A ako se odrekneš svog osnovnog posla koji ti itekako daje neku, ne mogu da kažem sigurnost, danas nema ništa što je sigurno, ali koliko toliko smo se već posle svih tih godina došli do nekih, hajde nazovimo, profesionalnih karijera, imamo pristojan život, sad ti treba toga da se odrekneš, pa da gradiš i radiš na ovome što je nepoznanica u nekih narednih, ne znam kojem periodu, i možda možeš finansijski da dođeš do toga da živiš kao što živiš sad, ja od ekonomije, on od građevine i tako dalje. Hoću da kažem da bi sve bilo drugačije kada bi zaista od muzike, ove vrste muzike moglo da živi više izvođača. Ima ih, ali su jako retki. Jako je malo takvih izvođača. Pomenuli smo na početku kako je ima dodirnih tačaka ove muzike i rock'n'rolla, evo je jedna. Tako je. To je interesantno. Čudno je, ja sam se naježila od jeze. Koliko je to čudno što narodnjaci mogu da žive od svoje muzike, a izvođači narodne muzike ne mogu. Prave narodne muzike. Pa da. Znaš, to je onako malo je, znaš, pomislit će, znaš, onako, rock'n'roll, od toga ne može se živi, od ovoga ne može se živi. Dobro, šta oni izvode nešto što je prijemčivo ljudima koji... Vidi, može, ali moraš da zaista, mislim, sad da ne kukamo i da se ne žalimo.
Mogli smo mi u nekom momentu da odličimo da kažemo ajde da batalimo naše profesije, ajde da se pozabavimo ovim i ako se uhvatiš u koštac sa svime, pa se to su nam dokaz, za to su nam izvođači iz regiona koji su uspeli u tome. Činjenica je da su oni napravili kompromise sa drugim žanrovima, ali ti imaš u regionu izvođače koji isključivo se bave muzikom i dodirni tačaka oslanjaju se na tradicionalnu muziku. I funkcionišu, rade, imaju koncerte svuda po svetu i sve to može. Ali mi od samog starta smo uzeli ovo kao hobi i prosto nismo se u Srbiji je malo izvođača koji se opredele da žive isključivo, a da nisu pri tome da ne rade na radiju, da ne rade, da nisu u muzici, da ne rade kao profesori, predavači. Pa recimo mi u našem sastavu imamo dvojicu momaka koji su etnomuzikolozi, ali nije, znači jedan radi kao profesor, drugi radi u nacionalnom ansamblu Kolo, dakle imaju neki izvor prihoda mimo grupe, ne mislim sad na Isko, nego i drugih grupa u kojima oni sviraju. Dakle, uvek ti treba ta neka sigurnost, a ovo da bude možda su to i naši izbori. Možda kada bismo se uhvatili u koštac sa tim izazovom i da smo rekli, jel da, kad smo bili mlađi, da smo rekli, ajde da probamo da živimo od ovoga i da zaista profesionalno se tome pristupi. Da radiš na tome svaki dan, kao što ideš na posao 8 sati. Ajde da se posvetimo ovoj muzici 8 sati dnevno. Ali čekaj, koliko dalo bi drugi rezultat. Ko ćeš profesionalnije od toga da ti imaš, čekaj, je li 9 članova sad? 8. 8, dobro. 8 članova. U 3 grada. Ne, u 8 članova koji žive u 5 gradova. U 5 gradova? U 5 gradova živimo. A radimo kod koji, mislim, on je iz Sremskih Karlovaca, ali radi trenutno u Topoli. Ti živiš u Novom Sadu? Ja živim u Novom Sadu posljednjih 15-16 godina. Deki i Balša žive u Subotici. Olja i Neša su u Beogradu. Nidža je kod mene u Novom Sadu. To je 5, jesi došao do 5? Filip je u Rumi. I to je to. I sad pazi, zamisli probu koja je i finansijski i organizaciono. Finansijski podrazumeva svako sedne u svoje kola. Jeste. I organizaciono, mislim, nema vas malo, opet, ne može ni svaki studio da pusti ajde 8 ljudi. Ne može, ali zato ona priča sa početka, ne treba nam struja. Pa odemo na Frušku goru, pa na Fruškoj gori bude proba. To je prednost ovoga što... Pa neko ispali. Mislim, ja znam kako to izgleda kad su te probe, kao nešto mi danas nije, ne mogu baš danas da stignem. Jeste, to. A vi, mislim, zamisli sad vi zapucali svi, a ovaj jedan kao, jel se to da... Sad ću da te ubijem kao... Vidi, dovoljno su da imamo godina, pa sad kuliramo takve što ti kaže, ispale, jel da? Da smo, kad smo bili malo mlađi, kad malo smo bili... Kad ti sviraš kao tapan. Nije, zahtevni jesmo i organizacioni i finansijski, ali i dalje ta ljubav jača i dalje nas drži, to sve i dalje nas radi. Pazim, meni se desi 5 puta da ovako šapne moljici za vreme probe, ali ovo dobro, ali mi se ovo sviđa. To dovoljno ti to govori da... Kad se uklopi na kraju, da. Pa da, gde ti zaista uživaš, kažem ti, do te mere da ja naglas kažem onom najbližem koji mi je do mene da kažemo, to, kako dobro zvuči. Pa šta, znaš, A to te i drži, čekaš cijelu probu i to kad te nakon naleti, naježiš se i... Dobro, nisam džaba dolazio, umoran sam, nenaspavan, ali super je, isplatilo se. Isplatilo se, da, u Osmesima i u Lepoti se isplatilo baš u jednoj od prethodnih emisija kad sam pričala sa Leom, koji je jedno vreme bio deo tog benda. Znaš, jer čovjek njega gleda, izgleda ko punkir, jeste onako fin jedan. Ne izgleda ko punkir. Da, ali izgleda znaš, dođe tu sve priče, kao znaš, goblini, idemo, džukile, ludilo, razumeš, crtanje, neko nešto. I sad kao, meni je, na primjer, svojevremeno kad sam saznala da je on bio deo Iskona, bilo jako kao... Alo, šta je sad ovo, kako da ga uklopim? Kako sad Leo Pilipović u Iskonu, ali način na koji on o tome priča, koliko je to njemu bilo zanimljivo, izazov, koliko je to lepo nešto. I znaš, koliko je interesantno kad neko ko se celog života bavi potpuno drugačijim stvarima i u okviru muzike se bavi potpuno drugačijim stvarima, ko vidi lepotu toga i izazov u svemu tome da znaš, prosto kao wow, koliko je to negde kao, jer kaže čista emocija. Znaš, zato vas valjda to drži, kao čista ta neka emocija prema tome šta se tu dešava i kao šta se iznosi napolje kad ste na bini.
nekakvoj ogromnoj bini. Treba svi da stanete tu. I vodite računa, evo sad i o tome, naravno, posle 20 godina, da, ove godine 20 godina. Je li čudno malo, kao, a? Kad vratite film, pa kao, se osjećate matora, priznajte. Pa znaš što je čudno, tražili smo sad zamenu kad nam je trebalo da ni Nikola ni Balša nisu mogli na jedan koncert, pa se pojavio mali David iz Sombora koji je mlađi od Iskona. Toliko je znaš. Sad tek upisao studiju, da, čovjek. To jeste onako malo, da. Kad vidim Dejanovu djecu, znaš, ono, kad odjednom, kad Dimitrije bio mali, znam kad se ova dvojica rodila, onda skontaš prvo koliko ti sam imaš godina, a onda koliko se to sve radi, koliko to traje. Ja. I šta ste sve prošli za tih 20 godina, čovječ? Nebrojeno puta spavali jedni kod drugih, nebrojeno puta, pa kao i svaki bend, samo što je kod nas to još možda više specifično, utoliko što smo iz različitih gradova, pa ima te potrebe da budemo kao porodica, da ti kad odeš u drugi grad, onda spavaš kod tog nekog ko je domaćin. I zaista šteta što ne provodimo čak i više vremena zajedno, koliko nam je lepo. Što se tvojeg instrumenta tiče, to je sve u redu. Ja sad moram ovako, ovo moram da pročitam. Ne znam bre sve instrumente. A dobro, vodiš bilješke. Idemo redom, tvoj instrument je na kraju. To smo rekli šta je. Kaval. Kaval je šuplja cijev, nema ništa, nema piska. Samo šuplja cijev, gore je ivica malo oborena, ima rupe i to ti najprostija mogući instrument. Ali moraš da iskosiš, da bi kao na flašu od piva duvao i svirao. Recimo, da ti približim. Jel to objašnjavate na koncertima? Kao, samo da vam objasnim, ovo je kao ovo je ta... Tako je sviraš, kao što sviraš na flašu od piva. Kad naštimuješ, jednom smo nas osmoro, jesmo, da, nas osmoro svaki po 2 flaše, na ljetnoj školi u Srijemskim Karlovcima, naštimali i himnu Svetom Savi nas osmoro, improvizovali. Pa to 16 flaša piva, molim lijepo. Cijela melodija sa malo pretnjice. Ne, sad imamo muzičko-obrazovni program. Mislim, neki od ovih instrumenta, šalim se, znam šta su, ali nekako, kažem, to su neki instrumenti koji se jako retko koriste u suštini van sviranja izvorne muzike. Znaš, i kao negde, kao to su ljudi, kao, kažem, klasično, i čak i, dobro, muzičari ozbiljniji koji negde vole da znaju šta sve postoji, oni znaju. Ali ljudi koji prate kao šta je ovo, samo mu zanimljivo da vidi. Mislim, to je ono kao kad vidimo isto tako, ne lupam, te neke afričke instrumente, jao što je ovo cool, a mi imamo tako cool nekih tu instrumenta koji proizvode neke mnogo interesantne zvukove koje malte ne samo vi koristite još. Ali si nas pitala za dečicu, dečica sjajno reaguju na te instrumente. Znači, samo im daj da lupaju... Pa naravno, daj da lupaju, da. Daj da lupaju, pa to... Kako je nasto bubanj, izmi molim te. Pa svaka dušu, udri. Neko lupa, pa ovo, pa ono. Svi pričaju kako su prvo vežbali nekim šerpama, udarali po ovome, po onome. Šta se ti buniš, što ti je instrument? Šta hoćeš? Šupljo drvo, ajmo. Pa, molim te, ajmo, dobro, kaval. Supelka. To dođe ko kreta kaval. Znači ništa zanimljivo. To će Nešo Brdač Sešin objasniti, ali kreta kaval. To on kad dođe, on će posebno, da, dobro. Dobro, gajda. Gajda, pa šta, zakolješ ovcu, odereš, začepiš rupe i staviš svirale na sve te rupe da prostiš i pušeš na jednu, na druge se sviraj. Jeste, dobro. Koliko tonova proizvodi? A zavisi koje su gajde. Zavisi koje su gajde. Ima ovih koji imaju samo jedno prdalo, to se zove prdalo, ono što samo fiksan ton daje. Dobro. A imaju gore u Vojvodini su napravili ovako malo, što rekli Englezi, elaborate. Wow. Imaju 2 prdala i na ovome dole prave, čak imaju neku pratnju, onu slavnu pam, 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 na svirali dole. Znači ovca svira. Malo strava. Važi zurla? To da znamo šta je, ali ajde. Zurla je turski otomanski vojni instrument. Oni su to i ove što zovu kod nas talambasi neki. To su veliki bubnjevi bili. Turski vojni, kad ide sultan u neke pohode, zurlaši idu, prave buku, da što veća buka bude. Zurlu ne možeš ozvučiti, to je strašno nešto praktično. Zurla je nenormalno glasna i zato uvijek ide zurla i tapan. Pa kao za to. Najglasniji u Iskonu su Milanka i Zurla. Recimo. Aj tako da kažem. Da, bez ozvučenja Milanka i Zurla definitivno. Da. Dobro, tambura, to sad znam. Tambura. Uzmeš tikvu, zategneš žice. To je jedino što svi znaju šta je tambura. Da, samo što nije vojvođanska, nego mi sviramo ove makedonske dole iz drugih krajeva. Da, tako je. Da ne bude zabune, nije
Ali u suštini to je sve jako slično. Dobro, i tarabuka, ja mislim, dobro, ja znam šta je tarabuka, ali... Pa, misliš da znaju svi? A kontam da znaju, da. Ja sam imao privozak za ključeve ovako, tarabukice mane, slatki su. I magnet za friždere isto. To vam se isto udara, ko ne zna, to se nešto lupa po tome. Kako koža ide preko toga? Koriste se ovaj instrument poprilično, Ljilja, zapravo, u ovoj sad popularnoj muzici, ajde sad ne hvalim, ali čujem ja tu i tamo na radiju ovi popularni, od Brene preko ostalih, Željko Joksimović, ti ubaci oni radi boje to negdje, nekad u pozadni neki solo i slično, na kavalu, na duduku, na... Tako je, mislim, se više ubacuju i u modernu muziku, popularnu, ne već, kako god da jel da krstimo sve ovo što se novo komponuje. Jeste vi sigurni da oni koriste prave instrumente ili koriste... Ili sinti. Sad to ne znam, ali pretpostavljam da koriste prave. Prilično su dobro sad napravljeni ti zvukovi veštački, tako da, kako da ti kažem. Kako zvuči. Ja se uvijek sjetim turske grupe, sad ja ne znam kako se oni zovu, ali čisti rock, brate, klasični, čak malo grublji, jači zvuk, vuče na punk, ali nije punk. Slušali smo ih tamo u Ankari. Da, ali oni su imali neku verziju sa kavalom, recimo, što je super zvučalo, uopšte nije kvarlo, naprotiv, prava stvar. Da može. Zavisi samo šta čovjek, mislim, kako hoće da se izrazi, šta hoće da postigne, kako umije da iskoristi taj instrument. Pa da, kad smo kod tog postizanja nečega, jedna od stvari koje ste vi želeli da postignete još na samom početku je da na neki malo drugačiji način pristupite tome, samim tim i na drugačiji način da to izvedete, da to bude prilagodljivije nekim ljudima koji će sad, novim ljudima koji će to da zavole. Koliko daleko idete u tome da se to prilagodi? Mislim, ja znam otprilike, ali koliko ste spremni daleko da odete da bi to prilagodili nekom modernom uhu? Nema prevelikih kompromisa. Nismo za sada još uvijek prešli na muziku na struju. U smislu, ne samo na struju, sad kad kažemo, recimo nismo nikad... Da, mikrofoni su tu, mada onda kada ima potrebe za mikrofonima, ako je manji prostor, čak i volimo takve prostore, barem ja lično, kada je akustika dovoljno dobra i kada su manji prostori gdje može da stane do 100 ljudi, može da se uradi i bez ozvučenja i tad je sjajno, zato što drugačije, i mi smo nekako drugačiji kada ti to ne voliš zato što možda se stišavaš, to. Da, i to. Jesi to hteo da kažeš? I to, ali otprilike, sad vrtio sam po glavi kako je to izgledalo, ajde tokom ovih 20 godina. Mi smo došli iz hora, vrtli smo neke harmonije koje su bile manje više klasične i možda vukle malo na ove bugarkinje što pjevaju. Onda došli Dejo i Balša. Balša je malo te violinske harmonije klasične, pošto on završio muzičku školu, čovjek ubacio. Onda je došao Leo. Leo je dao njegovu boju, njegovog muzičkog iskustva prethodnog i ubacio stvari koje definitivno vuku na rock. I pomalo neke harme njegove na tamburi su... Ne može on da pobegne. Nema šanse. Jako se dobro uklapalo. I sve te njegove harmonije se i dalje provlači. Jer ko bi to izbacio, fantastično je. Onda je došla ova dvojica, trojica, da, koja njihova muzička iskustva uvlače. I to sve postaje bogatije, interesantnije i raznolikije. A ne postoji neki okvir kojeg se mi držimo. Pa sada kažemo, ne, to mora da bude tako i tako, ili je neko tako propisao ili rekao, ili možda oni koji su zaista muzički obrazovani, koji znaju kako bi nešto trebalo, ako tako nešto postoji, kako bi trebalo nešto da zvuči, bi imali šta da nam zamere, ali iskrena da budem, nešto se mi se nešto mnogo oko toga, mnogo ne sekiramo. Kako su fini ovi, vazda su fini ovi Vojvođani, ja bi to sad odmah rekla. Kao. Ne. Ali brate, mili. Tako da imamo neki naš zvuk koji, što kaže Ognjen, sa svakim novim članom, sa svakim novim instrumentom koji se pojavi u našem sastavu, samo bude upotpunjen i oplemenjen, ali imamo neki svoj fazon koji guramo sad već jako dugo i ja verujem da čak su nam to bili prokomentarisali kao sad se već i prepoznaje način kako razmišljate kada radite neku pesmu. Negde na sličan način smo ih i radili svih ovih godina, sve te pesme koje smo obrađivali, za koje smo aranžmane uradili. Tako je, dobro je to. I ti se sam sa tim novim ljudima razvijaš, nešto novo naučiš. To ne znači da neće biti eksperimenta za koju godinu. Ne znači da nećemo u nekom momentu reći ajde da probamo, čisto da vidimo kako zvuči, što da ne, da vidimo, ali ne verujem da će nas to baš odvući
odući potpuno se u drugom pravcu. Pa dobro, može to da bude interesantno, više kao vama neki izazov i eksperiment da se nešto kao napravi. Čisto kao neki mali projekat da se uradi, ali kažem, ne verujem da ćemo otići baš u potpunosti, pa sad reći, ajde sad u potpunosti da promenimo pravac kojim idemo i da isto ovo izvodimo, ali sa, ne znam. A čekaj, ali vam se desi sljedeća stvar, da recimo dođete na probu da vežbate to što svirate i na čemu radite, a da isto kao kad ste bili klinci pa ste iz crkvenog hora pevali ove, da sad uzmete pevate nešto drugo u pauzama. Nešto onako... U pauzama, pa ne znam, ne dešava se nešto baš. Nemamo vremena za pauze, to je problem. I ne pravimo pauzu, mi samo dođemo i sviramo. Mi jedemo u pauzama. Da. Da, ne, zapravo naše probe su vrlo intenzivne i kada pokušamo da objasnimo publici, dešava nam se često da nam stižu poruke u kojem oni koji nas prate na društvenim mrežama požele da budu prisutni na našim probama. Posljednjih godinu i po dana smo snimili dosta toga, običan telefon, snimiš, na svu sreću Nataša moja rođena sestra. Ona izgleda kao da ste na nekom roštilju negde i kao malo smo zapili se malo pa zapeli. Rođena moja sestra je sve vreme sa nama i zahvaljujući njoj publika može da vidi, može da vidi kako to izgleda našim probama, kako izgleda kada se pripremamo za koncert i tako dalje, da bi društvene mreže malo zaživele. Gde onda publika to što vidi da je interesantna hrana, druženje, dobra muzika i privlačno je za prisustvovanje probe. Međutim, pošto živimo tako kako živimo na različitim stranama, ljudi kada krenu iz svojih gradova, upute se recimo ka Novom Sadu, koji je u sredini, treba im sat i po vremena u jednom pravcu, proba krene 10, pola 11 i narednih 5 sati se svira. U tih 5 sati smestiš pauzu za hranu, da popiješ koji gutljaj i nastavljaš dalje. Tako da završava se onda negde u nekim večernjim satima, dok se ljudi vrate kući, ti si odradio 9-10 sati u toku dana. I koliko često uspete tako da se skupite i da... Pa nedovoljno, to je to što kažemo. To znači, recimo u ovoj 2020. smo uspeli jedno na probama, ne znam, da se okupimo na probama jedno 7-8 puta i plus to svirke, koncerti, promocije i to nam je bila ova prethodna godina. Naravno, cijela ova situacija je to malo sve usporila, učinila da imamo manje nastupa, manje koncerata, sve ovo što su svi muzičari osjetili na svojoj koži. Ali što se tiče proba, mnogo su interesantne, zabavne, lepo nam je, ali nemamo priliku da nam dođe neko u gosti i da se mi raspričavamo sa nekim, nego su zaista onako radne. Ako dođeš, sedi to i ćuti. Tako da, to bi moglo. Znači, to bi moglo da neko sedne sa strane da istrpi 5 sati. Pa ne vidi, to ti je tako i kad vežbaš jednom nedeljno sa rock'n'roll bandom, mislim, bar za mene. Ja, znaš, kad mi neko dođe i tako, znaš, ono kao, izađi napolje. Radimo. Mislim, kao, čekaj da ne radimo, treba neki možemo češće da se okupljamo, što da ne. Ali pošto ne možemo, onda tih 5 sati zaista je... Ne bi, veruj mi. Znaš, nekako, kao, pusti ti mene, znaš, došao si na probu da budeš sa bandom, šta god to bilo. Da li je to orkestar ili je to band. Ne samo zbog tog rada, nego prosto to je jedna određena energetska skupina ljudi koja se nađe na određeni način i ne može svako tu da se uklopi i ne može svako da, znaš, prosto, ok, kao, budi tu, ali ispoštuj situaciju i pusti nas ono, mi kad nakon nas se priča, posle prove pričat ćemo. Pa nije tako. Dobra ti ova, maznuću ti ovo za upotrebu. Za sljedeće gostovanje i za opravdanje ljudima. To na koncertu da kao, jel možda dođeš kao, jel mogu dođi na probu? Slušaj da ti objasnim. I onda kao... Ne uklapaš da se u energetski pas. Ljilja, ali mora da kažeš što bi rekla Ljilja iz Belgrade. Ali ne znam li se sećaš na Paliću da smo držali javne probe. To je recimo interesantno. Gde su zaista druženje, neobično nije koncert, nije svirka. Da, ali smo podesili tako da ljudima bude interesantno. Da. I to može da se organizuje. Znači može da se napravi proba koja će biti uz prisustvo publike, pa da su oni tu negde, a mi da radimo svoje, ali je to jednom u 100 godina. To je nešto što... Ma to je onda više nastup, to je više koncert nego proba, da. Javna. Viš što je sa meni interesantno, kao nekome ko koristi vokal u razne svrhe. Baš smo malo pre komentarisali to sad kao kad pevaš određenu vrstu muzike, čak posle nekog vremena prosto malo te ne da zaboraviš da možeš da pevaš i neke druge stvari na drugačiji način. Znaš, prosto neko ima glas za nešto, neko nema glas. Prvo, kako si ti shvatila da tvoj glas ide uz tako nešto dobro? Uz to što
Pa malo prije smo pričali o mojoj glasnoći. Znaš, ono kao zbrda na brdo kada su žene. Ne treba mi mikrofon, ono kao Haris Džinović, mikrofon možda bude u drugoj prostoriji. Ali to, mislim, na stranu jačina glasa, to je onda deranje, znači to isto tako radim često, nije samo uvek pevanje, nekad ima i deranja, ali ne, šalu na stranu, da nije bilo svega ovog sa Iskonom, pitanje da li bi se ja ikada upustila u pevanje. Uvek bih mislila da nije to kao dovoljno dobro. Uvek gledaš one koji razbijaju kako dobro pevaju, pa ti uvek nikad nisi dovoljno. Bila bi odbojkašica. Bila bi odbojkašica. A ne, kao zato u horu, kao nekako se uklopiš u to je to. Da, stopiš se. Stopiš se i negde, tako je. Ja nikad nisam mogla u hor da uletim, čuži bi stalno što pusti me napolje. Samo da ištrčim negde, da. Ti si ko Lisa u Simpsonsima, ono sa najam. Ja sam majke mi pokušala sam jednom u osnovnoj školi, posle sam pokušala neki hor kao ozbiljan, nešto, ne mogu, znaš, nije... Traži drugačiju energiju, traži drugačije da se stopiš, da, možda da se stopiš. A ovde si, mislim, jesi opet jedan od vokala, ali, znaš, to je druga priča, način pevanja je... Drugačije i iskreno da budem, ja sam tek pre 1.5 godina po prvi put u svom životu počela se bavim svojim glasom. Sve ovo vreme je bilo i... Koleginice pa desni, ja nisam nikad. Da, ali nije loše za mnoge stvari. Otvorim oči, kažem, wow, u svojoj 40 i koje godini prvi put sazneš nešto što je sasvim normalno i logično i sve češće mi se dešavaju ove emisije u kojima me neko objašnjava da posle 40. može nešto svašta se nauči. Natjerat ćete me da idem na časove pevanja, mislim. Sjajno je zato što se baviš sobom. A šta baviš se sobom kada baviš se tehnikom pevanja, baviš se nekim stvarima koje... Disanjem koje je vrlo važno za sve. Tako je, pa ja o disanju, mislim, kako bih rekla, to je nešto što je kao prirodno, pa si ti mislio to tako svako... Stvarno, ja sam bila ubeđena da ti od starta znaš kako to funkcioniš. Da. Jer što su stvarno neke ozbiljne stvari, ozbiljna pevanja, mislim, Lepo je čuti šta sve možeš da uradiš sa sobom i sa svojim glasom. Lepo je čuti kada te neko sa strane izanalizira i kaže, mogao bi to i ovako, pa ti onda to probaš, pa kažeš, vidi stvarno, zašto si me toliko ograničen? Čekaj, što si čekala toliko, ne razumem. To se ja pitam. Ne, baš me zanima, mislim, pošto kažem, deluješ kao neko ko zaista zna o tome sve što treba da zna. Ne, ma kakvi, pa to je samo tako izgleda. Ja samo pravim ozbiljno, zato sam stavila ove naočare, nemaju dioptriju uopšte kao. Znaš, bilo neki dan u nekoj serici, gledam kao, zašto nosiš naočare bez dioptrije, pa kao niko me ne shvata ozbiljno, kad ih skinem, znaš. Da, dobiješ. Malo na strogoći izbaciš, malo se namrštiš, ozbiljan glas, tako je. Molim vas, Milanka, samo mi recite, trebalo je tako da počnemo emisiju. To mi u agrobiznisu jako dobro prolazi. Ovdje u muzici ne može li si ti kroz glas ogoljen, nema glume, nema to si što si, čuje ti se svaka... Ne zanima njih ni cviker, ni ništa. Kakvi cvikeri, kakvi... Šalno na stranu, krajnje je vreme bilo da se pozabavim i sobom i svojim glasom i nikad, naravno, nisi ni srećan ni zadovoljan, uvek misliš da može bolje i može. Ali kao i svaki drugi instrument, kao i svaka druga stvar u životu, nije dovoljno to što ti uzmeš čas ili što odslušaš i što razumeš, to je jedno, a onda posle toga rad, vežba. I pevanje u kolima, pevanje po tušem, pevanje sve vreme. Taj deo mi malo slabije ide. Šta? Vežbanje. A to je suština. And again, desi koleginici, sve te razumem. A da nije izvorna muzika, da si pomislila, što bi ja ovo sad pevala, kao, na primjer, bilo šta drugo, što bi pevala? Ajde. Svašta bi bilo. Jedno vreme sam bila redovna na jazz festivalima u Novom Sadu. Pa recimo videla sam da si ti sve vremeno bila u Novom Sadu, u Šamroku, tamo svirke, obožavam da idem da slušam. I ako izlazim u grad, odem recimo da slušam neku svirku koja se tamo održava, znaš otprilike kakav je to žanr. Tako da zaista je širok spektar toga što mi se sviđa. Sad je pitanje šta bih umela i šta bi to... Radio, slušam gde je muzika. Da, muzika je uključena i radio, ali nije sad ono da kažem... Radio? Da vidimo koja je to muzika. Ajmo. Meni je Laguna u Novom Sadu, onako, ništa nije ja mislim da ona nije usmerena na... Ne znam, je li to lokalni radio uopšte? Ja vjerujem da ne znam da ima. Da. Moram priznat, ne slušam. Pored mi je radio. YouTube, što oni rekli. YouTube. Ali recimo vidi sad ovo, znam i za Ognjena Pouzdano, pre par godina je mene držalo, a znam da je i Ognjen u jednom periodu slušao,
gruzijska tradicionalna muzika. O da, to je faza bila. Sad ti se to da nekom kažeš, slušam gruzijsku, ne bre, to se mesecima... Evo, kako sam vas pogledala. Da, mesecima se slušalo Gruzici. Oni su fenomen, brate. Gruzici koji, i to znači ne pričamo o koncertima, dođem do njihovih snimaka sa koncerta i nije mi interesantno. Onda odeš na njihove snimke gde oni sede za nekim tako stolom, neobavezno pevaju njih 7-8 grupa su koji imaju koncerte. Ali to što radi na koncertima mi nije interesantno. Ne, ono što je negde neobavezna njihova pevanje družeći se nakon neke večere. Ja sam to mesecima slušala. Tako da ima, mislim, zaista ima ove sve. I žao mi što recimo u Srbiji, ja ne sjećam se da ih je ikad iko dovodio da se neko u smislu da se pojavi neko ko će iz tako neka opet egzotike, ali egzotične muzike da nam predstavi ovdje u Srbiji. Koliko je u posljednjih 20 godina bilo interesantnih naših projekata ili bendova, grupa zapravo, čudno kako kažem band Iskon. Da, nekako malo je, da, grupa. Je, zvuči čudno. Pa jeste malo, da, znaš. Grupa Iskon je jedna. Znamo svi za Teofilovića, oni su nekako kao potpuno svom nekom filmu, da, i toliko su široko poznati da to više stvarno, jel? A koliko još takvih grupa postoji kod nas koji neguju to što vi radite? Makar na sličan neki način. Ja slušam Biber najviše od ovih naših, sad ja ne znam. Biber? Da, Biber mi je onako prvi izbor, hajde kažem. Meni je prvi izbor, ako bih trebalo da izdvojim neko od kolega, Izvor iz Vranja. Imaju istu postavku kao što je mi imamo i imaju fantastičan ženski vokal Ivana Tasić, koja je za onako neko moje poimanje broj 1 u Srbiji kada je u pitanju tradicionalna muzika. I recimo oni me se sviđaju, ali ima grupa. Jel bi imamo dovoljno grupa da se napravi neka vrsta festivala? Ima, ali pitanje koliko izdanja festivala. Znaš, ako želiš da okupiš sve te ljude na jedno mesto, onda se poslije pitanje šta ćeš onda sljedeće godine ćeš reprizirati. Ima ih. Sad sve zavisi šta želiš. Ako želiš da praviš, ako želiš da kombinuješ one muzičare koji u svoju muzici koriste i druge žanrove muzičke, onda ih ima definitivno. Ako ćeš samo ovo na što se mi oslanjamo, da je oslanjeno na tradicionalnu muziku onako do srži, onda nema baš za više izdanja tih festivala. A koliko ima mjesta za vas na domaćim festivalima koji se ne bave tom muzikom? Mislim, bar ne da kažeš ovo je kao ne, znaš... Pa vidi, mi smo interesantni kulturnim centrima, interesantni smo turističkim organizacijama, znači svim onim institucijama koji žele da promovišu kulturu. Jer definitivno, ako treba da razvrstavaš muziku, ono što bi moglo da pripada kulturi, jel da, i ono što je zabava, mi definitivno nismo zabava. Nekako više podsjeća na pozorišnu atmosferu to što mi radimo kada radimo. Nisam razmišljao o tome, ali da. Nismo mi toliko prijemčivi za trgove, za velike bine, pa sad... Misliš? Ja baš mogu da vas zamislim na nekim... Jesmo ih svirali. Jesmo mi to svirali, ne radi se o tome, ali osjećaj i publike koja te sluša i tebe koji izvodiš toj publici je mnogo prijemčiviji u nekom manjem prostoru, u nekom intimnijem prostoru. Mi smo recimo sada 2. septembra imali koncert u Galeriji Matice Srpske u Novom Sadu, a onda 4. na velikoj letnjoj pozornici na Paliću. Po kapacitetu, po ambijentu, po svemu se razlikuju ta dva prostora. Jedan je bio bez ozvučenja, drugi je bio sa ozvučenjem. Tako je. I jedan i drugi su prošli sjajno. Onako zaista smo, da ne kažemo da je vrhunac negde našeg grada tih 20 godina, zaista se desio u ta dva koncerta, zato što i jedan i drugi odisao sa svim drugačijim ambijentom, ali i na jednom i na drugom mjestu publika sjajno reagovala, sve je bilo kako treba. Ja jako volim ove male prostore. Mnogo više kada ti vidiš reakciju, kad vidiš da tamo neko pevuši, vidim fotografa koji ide peva, zna tekst. Kada ti možeš da komuniciraš sa njima i pogledom i tekstom, i oni ti uzvrate. Intimnije, drugačije skroz. Ja to više volim. I više je zapravo energije tih ljudi koji su došli baš to da čuju. Tako na trgu ili ovdje. Na trgu imaš uvek šetače. Da vidim. Uvek imaš što je dobro za promovisanje. Jer taj neko može usput da vidi pa da dođe kući pa da izgoogla pa da ga zainteresujemo. I to ima svoju svrhu. Ima svoje, da. Jeste, i to je okej. Mada bilo je intimnih koncerata na otvorenom, što jest, moraš priznati.
u parku u Francuskoj, recimo u Belforu, na malom kiosku je bio fin. Da, to je kiosk, to nije bila, bilo je, to je kao neka saletlica koja prima dosta ljudi zato što je na nekom trgiću, ali je saletla mala, pa je mala scena. Ali smo u istom tom Belforu u Francuskoj imali i veliku scenu, pa imaš par hiljada ljudi ispred tebe gde Francuzi igraju kolo, njišu se. Primili su sve naše iz dijaspore, oni su poveli kolo, pa smo i mi išli dole, pa tu svega bilo. Sjajno. Što god. Pa ne znaš što kad pominjate gde se svirali, ono kao, na ovom festivalu ovde, na ovom festivalu onde. Ili imamo mi još tih nekih festivala koji, osim Todo Mundo ima. Ima, ali vidi, opet dolazimo u tu situaciju da ako je Iskon ove godine bio, nebitno, na kojem god festivalu, pa nije logično da se pojavljuje i sljedeći i tamo. Jedino ako niste domaćini, napravite Iskon festival, pa onda dovodite druge, jer vi svake godine imate kao. Da. Ali je skroz okej da subotička publika vidi i grupu iz Vranja, i grupu iz, ne znam, Rume, i grupu iz svih ostalih gradova. Skroz je okej da se zavrti taj neki krug, da negde, to je već neko vreme pričam, bismo mi zapravo trebali svi da se udružimo, sve te grupe koje postoje, da se negde, da se potrudimo, da zaista jedni i drugi ispromovišemo. Uverena sam da svaka grupa koja se bavi tradicionalnom muzikom dođe u Suboticu da nastupa. U Subotici postoji već odnegovana publika koja 20 godina dolazi na naše koncerte, vrlo verna publika koja vrlo poštuje to što mi radimo i voli. I njima će itekako biti pitko i prijemčivo da čuju istu tu muziku od drugih izvođača. Da vam budu predgrupa na nekom. Da ti zapravo radiš na tome, radiš na publici svih tih godina. I sasvim je okej da negde razmenjujemo i te prostore koje, kažem, kao što bi nama bilo lako da odemo dole u Vranje pa da jer je izvor tamo odnegovao svoju publiku. A koliko vam se poklapaju pesme sa drugim grupama? Poklapaju se, ali zato uvek tražimo ove pesme koje niko ne izvodi. To je stvari između ostalog da probaš da izbaciš. Nije pravilo i dalje je taj... Ne, pitan zbog eventualno festivalu gde bi se svi pojavili kao... A ne, dogovorili bismo se da se ne ponavljamo. Da. To je užasno bitno jer ne radite autorsku muziku koju možete da odsvirate, nego radite nešto što je... Čak i da radite na drugačiji način, opet je... Mislim malo onako... Ne, zaista bismo se potrudili jer se dešavalo da sa drugim grupama nastupamo na istom festivalu i dogovorimo se, ne znam, odaberamo jedni i drugima, prosledimo repertoar pa se dogovorimo. Nije to nije problem. Ali vam se desilo nekada neko iskopa, na primjer izvor, iskopa neku pesmu za koju... Kako mi nismo ovo našli? Koliko hoćeš to, da. Što nismo ovo? Milanka kao, jao da mi je ovo da uradim, preko Miku to izvor radi. Nema veze, ajde sa svoju dušu, ajde sa svoju dušu. Tako je. Ali se ti raduješ tome, znaš, za razliku od neke sad ne znam ni kako to funkcioniše kod drugih izvođača, da li postoji ta neka vrsta, što ti kažeš, to bi moglo da potpada pod zavist, ali nije to zavist. Ti se raduješ da neko drugi intenzivno radi na tradicionalnoj muzici. To je ono što malo prekažem. Mi zapravo svi zajedno radimo na isti nam je cilj. I što više oni budu radili u svom okruženju, u svom gradu, to je svima nama bolje, svima koji se bave tradicionalnom muzikom, ili više će biti publike koje sluša to. Mislim da to nije baš izvesno da može da se ponovi u bilo čemu drugom, osim u grupama koje se bave određenim izvornim muzikama, čim god. Zato što prosto, pogotovo na tom prostoru na kojem su. Zato što uvek mora da postoji konkurencija, a vi ste prosto specifični. Vi ste prosto Mi treba zajedno da radimo na svemu ovome, a ne da budemo konkurencija. Mislim i generalno i na rock sceni bi bilo super, ne sad bukvalno da svi zajedno radimo, ali na nekim stvarima da. Znaš, negde moraju ljudi da skontaju da postoji i ovi drugi koji se bave nečim malo drugačijim, ali opet istim. Ali vi imate drugačiju motivaciju, znaš. Tako je. Mi bi imali motivaciju da ovo potpuno nema dodirnih tačaka, tako da to je mnogo lepa stvar. Jeste. Mnogo je lepa stvar da prosto vi znate da kao sa drugim, ali sve idem na tome da kažem bendovima. Okej, nema veze, ma reci bendovi. Oprostit ćemo ti. Znači bend Iskon bio, kao da. Jeste drugačije to. Sad... Šta vam je, mislim, sad opet razmišljam ovako, apropo i tog rock'n'rolla i imena ove emisije, znaš, treba otići negde. Treba negde, vi ste još kao, imate i specifične te nošnje i sad ovo, i svi, i muškarci, žene treba se našminkaju, da se nameste, da se srede.
Kako izgledaju ta mesta gde vi, vas 8 ovde negde, razumeš, pa treba da se napravi nekakav backstage za vas, da se to uradi, znaš, jeste imali sreće sa tim? Ja mislim da ovo niko nije pitao 20 godina. Tako prvi put. Pa ne, mislim, vidi... Ne, to dobiješ neku sobu, neku maltene magazin. I samo da je bilo kako, samo da je suvo i da je koliko da ima neko gledalo. Da ima ogledalo po mogućnosti tu blizu da je WC. Šta ćeš, svi smo zajedno, nema šta, preslačiš se, sređuješ se. Pa znaš, ali to nije uvek baš tako nezgodno. Znaš, ja sam skoro, pričali smo sa Majom iz grupe iPlay koja kaže, nam u Rajderu piše da mora da postoji ogledalo. Mislim... Da, to znači da su više puta prošli bez ogledala. Ne, ali kako je moguće to kao da ne postoji ogledalo u prostoru, kao gde ti bilo ko dolazi, pogotovo za to nešto. Znaš, mislim, kao niko nije pitao. Niko nije pitao zato što te nije pitala žena koja se bavi i pevanjem. Pa da viš kako je kad treba da se šminkaš negde. Znaš, pa kao, čekaj, stani. Ili, ako postoji backstage, nekako je sve muški. Znaš, u rock'n'rollu ti je sve muški. Njih baš briga, oni se presvoku tamo, nežde, kombi, u WC-u, ovde, onde. Sad ti kao žensko dođeš i kao backstage ne postoji. Pa da, bilo je tih situacija. Dođemo u Asela ili negdje, neću, zovu nas ljude, sviramo i stvarno su oduševljeni, ugoste oni nas, ali recimo Dom kulture ima zavjesa iza zadnjeg zida i iza zavjese je metar do zida. I ti u tih metar imaš da se presvučeš, to ti je tvoj backstage, brate. Sad mi pričamo o tim lošim uslovima, bilo je tamo gde je bilo sjajno, ali da, dešava se ovo. Pa mislim, kako se, mislim, vi žene dok se presvučete, dok se namestite, ili dođete već našminkane? Ne dođemo našminkano i tamo možemo da se šminkamo i sve, ali iskreno da budem nešto, ni Olja ni ja nismo po tom pitanju mnogo, bar ne znam, nismo se nešto mnogo žalile. Ma dobra si ovako obala, šta se šminka? Dobra si, šta ima se šminka, stavi naočare te. Tradicionalno pesma. Uzmi one s onim staklima tamnim. To niko te ne vidi da nije spavala. Ja razmišljam da počne da nosim naočare, samo počeli su podočnici. Kao naš op i ne vidiš. Neku foru sa šminkom izvediš, nešto onda. Kako? Nema te šminke koja može podočnjake kese da... Ja sam probao foru sa šminkom. Nikad ih nisam imala, mora neko da mi da savjet za to, čoveče, ne? Htio da ti kažem, da ti damo broj od plastičnog hirurga, ali ja to rešenje vidim, ja ne vidim drugo rešenje za sebe. To nam je generacijski, sad smo počeli, kako smo prešli 40-u, tako već kao, nego ti plastični hirurzi, to kao koliko košta ovo malo, da se sve malo, ne mora mnogo. Pritom ja i kad sam pre 20 godina razmišljala o bilo kakvoj plastičnoj operaciji, ja sam nekako bila to vrlo u fazonu, ne, na meni je sve savršeno, ali ako bih radila plastičnu operaciju, samo kapci u nekom momentu, jer sam tačno znala da će kapci da budu problematični kad se amatori u nekom momentu. Tako da vidi ovo sad. Ovako. Tako. Rock'n'roll, čoveče. I ovako. Da vodimo emisiju ovako. Ti to možeš na sceni bez problema. Ako dođem nenašminkana za prvu pomoć. Ali kažu da je nekulturno, znaš, zatvoren prostor, ja pričam s ljudima, pa kao naočare, nije fora. Ima ona fora, ako imaš gosta u emisiji, pa onda ako se slikate, kako ono ovako, jedno drugome, pa onda kad kaže cheese, a zategneš, ovako stisneš po celice. Ja za to ne znam. Znaš to sa filma onoga? Ne znam da. Šepaš ovako kao lifting napraviš, da. Evo dajemo tajne. Kao lafo, zagrlili ste se, znaš, a onda uzmeš ovako pa stisneš, pa ovo se zategni nazad. Pogledaj, to nisam nešto znala. Nešto s frizurom da pravim neke fore, kao, to da zatežeš. Ja obično puštam kosu, pa ovako, može s frizurom da se ovako sakriju godine. Sakriješ pola, da. Sakriješ godine ovako, jednu stranu. Pola godine. Čoveče, sakriješ pred 20 godina ovako, staviš šiške preko očiju. A može i to da se zategne nešto, vidiš, to nisu loše fore. Uopšte to nije loše. I onda ste posle 20 godina tu u nekom momentu, ili koliko je bilo tačno, čekaj, kad je prsten mladoženjski? Aha. Izvini, da, kad smo kod mladoženja. To sam zaboravila. Nekako mi je to interesantno, znaš, opet ko u školi sam se osjećala kad sam čitala u nekom momentu još i ranije priču o vama i sad kao žetelačke pesme, svatovske, znaš, kao nekako, kao podvrste onoga što postoji. Znaš, koliko postoji tih tako, mislim, zvaničnih, kao podgrupa onoga što vi svirate? Ne znam da ih iko broja, ali... Ne znam, sad ima etnomuzikolozi, sigurno s time bave, ali ima, pa zavisi od prigode, imaju, normalno, imaju ove tužbalce na sahrani.
Ima kad se žanje, ima kad se kopa, Božić za Božić i za Đurđevdan. Znaš, ali kao žetelačko pesma. Pa žetelačke prioni mobo, znači skuplo se ljude žanju, prioni mobo za lada, dok je lada, izgrijava, daj bježimo, sklanjamo se. Još malo pa nestalo. Eto, ko biva, završavamo, ajmo, još malo, da. Ja sam to lično još doživio. 93. kad je rat bio, pošto nije bilo baš hrane, slaba bila tanka humanitarna pomoć, tad se te godine se sijalo žito na mom kraju. I bila je moba. I ljudi su, ja to nikad prije toga malte nisam čuo, ja sam tad čuo uživo te žetelačke pjesme. Eto, te mobarske stvari. Mislim, ja sam prisustvovala raznoraznim tim situacijama, jer imamo neku familiju dole na jugu Srbije gde se svašta tu nešto i sedela na kombajnu sva oduševljena, idemo kao nešto se tu dešava, šta god da se dešava, beru višnje i ovo i ono. Ali nikad nisu pevali. Pa ima, to stvarno moment podigne. Ljudima lakša taj težak rad. Kako je nastao bluz, izvini molim. Tako je. Ćemo se zezati, pa mislim tako su nastale te pesme. Od jada nastaju najbolje stvari. Znači, žetelački su vam omiljene, jer su onako udarnički. Ne, ozbiljno, koje su vam, mislim, omiljene, glupo zvuči, ali birate samo pesme kao pesme ovako ili gledate da bude malo i šareno, da ne budu lupan samo, ne znam, pola albuma ljubavne? Što, znaš, kao daj malo neke, ne znam, ovakve i onakve, gledate malo da ušarenite repertoar ili... Nismo se do tih detalja, Uglavnom gledamo muzički, šta nam se dopada? Više muzički, a manje po nekoj nema. Jel se ispostavilo da ima najviše nekih? Pa ima, najbolje su neko meni, što jest, moram priznat Kosovo, Makedonija, taj kraj, tu su melodije najrazrađenije. Ali to se opet svodi na ljubavne se uglavnom svodi. Uglavnom se svodi na ljubavne i na svatovske. Koje su opet na određeni način ljubavne, zove što vole da se udaju i žene i to je u redu. Ali čekaj, danas nisu bre moderne svadbe, čoveče. Kako sa te svadbarske, mislim... Pa eto, kako prolaze te svadbarske? Vidi, evo, taj prsten mladoženski, to je zapravo samo izvedenica iz pesme koja otvara album. To je svatovska pesma koja se pevala svojevremeno u selu koja se zove Koćure u Pčinjskom okrugu, okolini Vranja. I ona se pevala na dan venčanja. I zaista tekst govori o tome šta je to što se sija, pa sad nabraja, da li je sunce, da li je zvezda, da li je... Nabraja šta bi sve to moglo što se sija, da bi na kraju bio odgovor, pa to je prsten. I mnogo je lepo, interesantno je mislim, ne peva se, nisam sigurna da se takve pesme uopšte još uvek dole pevaju. Sad to bih morala ja da pitam. Čaleta da pitaš. Pa pre strica i rodbinu koja živi u Vranju. I opet je pitanje gde se održava ta svadba, da li je moderna svadba, u gradu ili je možda... Sad je to pitanje ko speva da... Čekaj, jesu vas zvali nekad na svadbi da svirate? Da. Stvarno? Da. Jeste pristali? Jednom da. I više nikada. Zašto? Zašto ste pristali, zašto ne biste pristali? Pa premalo para, treba više para da nam daju. Jel da? Definitivno entuzijazma, malo imamo entuzijazma za rockere. Gospođa je shvatila da ona želi da radi samo ovo što se... Hoću samo da pevam. Ajmo lagano. Idemo sad svadbe. Šalu na stranu, da. Zapravo možemo da budemo kulturni deo svadbe, ali onda nema zveckanja po tanjirima, nema... Znači nije to varijanta gde ti... Poručuješ pjesme. Poručuješ pesme. Ima tu puno preduslova koje treba da se ispuni da bismo mi rekli da. Da, pa jasno mi je kako ljudi mogu pogrešno to da skontaju. Znaš, kad se odeš na svadbu, nekako... Tako je. Još je to kao izvorna muzika, šta je lepo. Nego je, znaš ti ono... Ali vidiš, onda je bolje reći ne, nego reći da, pa se onda natezati posle. Onda je bolje unapred objasniti šta je to što sve treba da ne bude zabune. I čija je bila ta svadba na kojoj ste rekli da, jednom? Prijatelj nas je zamolio iz Subotice da odradimo za njegovog prijatelja, tako da... A dobro, onda pretpostavljam da je ekipa znala o čemu se radi. Svi su sve znali, sa Kosova, poreklom su sa Kosova i zaista je bilo kulturni deo svadbe. Nije bio sastavni deo svadbe, nego je bilo u jednom delu njihovog ceremonijala. Dok su se okupljali. Tako je. Tako da je to imalo i takako smisla i bilo je lep ambijent, tako da je sve se poklopilo. I koliko ste puta na Kosovu baš svirali to? Nijedno. Zamisli to.
To je sledeće. Wow, nisam očekivala ovo. Ajde, možda će biti jednom, dva... Ne, nijednom. Kako je to moguće? Od svih ovih naših putešestvija na Kosovu nismo nijednom. Ne znam kako je moguće. Tako se nekako potrefilo. Mislim, 20 godina, nije ono da ste počeli pre par godina da radite, pa kao ajde, bit će prilike, razumeš? Tako je, nismo Kako je moguće se nije potrefilo da kažete, vama ljudi, ono kao, mislim, i te pesme radimo, kao. Tako je. Čekamo poziv. Da ne bude da mi možemo mi da odemo, bili smo mi bili smo mi svi, svako od nas je bio na Kosovu ovako, da, svojim, povodom nekim. Ali kao grupa, koncert da smo održali nismo nijednom, imali smo poziv nedavno, to je činjenica i verovatno će se to realizovati u nekom narednom periodu, ali glupo sad da to pričamo, možda bude, možda ne bude. Ali bi nadamo se, kako da ne. Mislim, ja kapiram bi to vama bilo jako interesantno posle 20 godina da prvi put odete na mesto koje vas je zapravo inspirisalo svojom muzikom da počnete ovo da radite. Pa zaista prva pesma Mario Bela Kumrio koju smo otpevali te 2001. godine i zato je ona odabrana da sada se ponovi posle 20 godina u drugom aranžmanu sa prijateljima iz Italije, Francuske i Meksika. Zaista taj naš repertoar sa kojim smo otišli u Grčku je bio sa Kosova i Metohije. Sjajno. A koliko sad imate na repertoaru generalno, ne samo po koncertu, nego imali ste u nekom momentu nešto 70 i preko? Ima dosta. Ja iskreno da budem nisam broj, ali ja ne bih znala da ti kažem broj, ali na koncertu bude izvedeno od 20 do 25 pesama, recimo. To zato te to i pitam, zato što, znaš, negde kao, kako izabereš, ajde sad, objavili ste album u određenom trenutku i kao logično je da ćete se pre svega oslanjati na to, pa onda dodavati nešto što vam je u tom trenutku interesantno, ali kao znaš, kao tih 70 i više pesama treba izabrati 20-ak recimo koje su, znaš, ono kao, jel ima to po sezonama ih ono birate pa izbacujete? Ima i po sezonama, ubacujemo, izbacujemo, malo osvježavamo, vraćamo neki stari, dodajemo nove. Ima da smo osvežili. Ima ljudi koji su, što ovo niste svirali 15 godina, kao, znaš. Koliko puta se desi da posle, na kraju koncerta iz publike dobijaš ideje, odnosno predloge šta još možeš da odsviraš. Jel kažete nismo vežbali dugo ili odsvirate? Pa boga mi, ako smo koliko toliko skorije, u zadnjih par godina, ako smo je svirali, imamo je u ušima, onda je odsviramo. Da ume da bude nezgodno, kao, ajde odsvirajte onu i pa umije. To je bilo 2004. Kako beše? Kako ono tekst, šta je ona uradila, ko je koga ubio? Ko je koga ubio? Pa jeste, imamo situacije kada Ognjen pokušava da približi tekst publici. Ja, to su bile komedije. Imamo taj snimak, pustit ću ti to kad završimo svoju emisiju, pustit da vidiš čisto gde Ognjen pokušava lepo, ozbiljno, svojim saralijskim naglaskom da objasni kako je ona... A pjesma je show živi. Mislim, sad ona čeka muža da se vrati od nekud biva i svekrva joj kaže idi lezi, ja ću ga dočekati. On dođe na kapiju, majka njegova izađe i kaže, ma nije te ni čekala biva. Ništa, ona svu noć je igrala, tamo provodila se, on dođe, ubije je, onda skonta da ona to ništa nije uradila, ubije i sebe. Ma nema, Rome i Jolija mrtve svi na kraju. I publika kreće da se smeje na sve ovo. A ja pokušam ozbiljno da iznesem, ne ovako. A kako ti, Bosanca, shvatiš ozbiljno, vrat? Ajde, molim te. Kako god publici je bilo interesantno. Sad svi se smijali, ja sam se totalno Jeste bilo malo da... Bolje mi je da ne progovaram. Bolje ne objašnjava više. Ali dobro, pa mislim, zanimljivo je, ali, znaš, kao... Ja samo razmišljam što nije i ta svekrva najebala, mislim. Što su najbolji njih... Pa najebala je ostala bez sina na kraju, ja to tako nešto... Pa dobro, da, to je i meni palo na pamet, ali kao... Mislim, svekrva... Među djecom je ona službu služi viden dobar junak najbolja. On je nešto, kako nam bježe? On je služio, pa ništa nije zglajzao 10 godina, 10. godine neku čašu skupu razbije, dođu Turci da ga traže, sestra ga sakrije u sanduk, izvedu Turci sestru, ona neće da kaže, izvade joj oči, ona neće da kaže. Izvedu mu ženu, žena ga odmah potkaže. I oni ga izvode i onda sad kao naravno učenije, na kraju koje uopšte nije politički korektno u momentu, ali hajde sad, seju čuvaj koči u glavi, ženu udri ko zmiju po travi.
To je tekst tradicionalne pesme. I sad djeca posle toga crtaju sve to. I posle otkud sve te situacije. I onda pjesma ga nauči, razumeš, ali može tako, kaže pjesma da se tako sme, narod kaže. Pjesma nas je održala. Pjesma na njoj hvala, pa da. S obzirom na to da je relativno skoro objavljen Prsten mladoženjski, ili kako ti... Sve jedno, mladoženjski, mladoženjski. Ja kažem mladoženjski, ne znam, meni to tako, mladoženjski. Ne znam, to je beogradski. Hoće se nešto sad tu zakuvavati za dalje ili kao ćete, kao malo, ipak treba pauza i treba vremena da se u krajnjoj liniji to što vi radite Ne, nama se to jako svidjelo, pa ćemo mi sad uskoro opet u studio. Još to, ovo je nama super, ovo s ovim snimanjem ovih albuma, da, odlično je. Pa zapravo taj CD album se desio u najgorem mogućem momentu kada koncerti su najbolja promocija muzika i koncerti su najbolje promocije svakog albuma. Mi smo imali promocije albuma u Subotici, u Novom Sadu i u Beogradu i sve je to sjajno, ali zapravo koncerti su tipa i meni se koliko puta desi da odem na nečiju svirku i oduševim se svirkom i onda tek na osnovu svirke ili koncerta kupujem album. Retko kad mi se desi obrnuto, mislim, nema to kupiš album pa ideš na koncert, nego meni ne, dakle meni se u većini slučajeva dešavalo da sam albume kupovala tako što sam se oduševljavala nečem svirkom ili energijom ili već doživljajem koji nam pruži. Jeste, onda vas je potkačila pandemija malo. Tako da jeste došao u nezgodnom momentu, ali iskreno da budem, s obzirom na to da smo napravili diskografsku pauzu poprilično veliku. Znači prvi i drugi album su nam izašli 2002. i 2004. Pa od 2004. do 2021. Ne, stvarno, što toliko, mislim... Sad nećemo... Ognjen je to jednom da tako lepo objasnio da nam se desio život i to zaista jeste tako. Mi smo do 2000 i koje svi bili u istom gradu, studenti, pa pozavršavali studije, raselili se, otišli svako u svoju, na neko svoje mesto gde smo se skućili, poudavali se, poženili, sad već kako ko i desila se ta neka pauza koja je bila prouzrokovana našim odlaskom u druge gradove. I čak i u to vreme smo radili u smislu da smo recimo u periodu do 2011. smo bili prilično aktivni, pa onda period od 2015-16 je bilo mrtvi period, mirniji. Ali smo tad išli u Rusiju i u Švajcarsku i držali neke koncerte, znači bio je i taj period je bio radan, samo što se mnogo manje radilo. Da bismo onda opet tamo 2017-18 uhvatili zalet i evo tek sad ove godine se diskografski probudili. I kažem, svidjelo nam se i kako stvari stoje. Eto nas ima ideja ima, ali s obzirom na to da nam predstoji poprilično ozbiljan rad, pustit ćemo da prođe neko vreme, pa tek onda da zaista objavimo, da kažemo šta ćemo da radimo i kakve su nam ideje, ali ova vrsta muzike i čitavo ovo bavljenje tradicionalnom muzikom zaista nam takve mogućnosti daje po pitanju i novih projekata i svega onoga što, pa kažem, eto sama ta priča sa strancima što smo ju radili, vrlo često se dešava saradnja sa stranim muzičarima u nekim drugim muzičkim žanrovima. Retko kad ti to možeš da vidiš u tradicionalnoj muzici, da neko iz Meksika ili iz Italije ili iz bilo koje druge zemlje svira u ovako sirovom obliku tradicionalnu muziku. Znači možeš ti ako imaš etno džez ili ako imaš neku drugu, vrlo često se dešavaju saradnje. Ovo je ipak bio neka vrsta izleta gdje smo imali izazovi po pitanju tog snimanja. Sami smo odradili snimke, pričamo o video snimcima, gdje je svaki vikend u drugom gradu, na drugoj lokaciji. Zaista je bilo interesantno i doživljaj sve to proći. Još bi imali mi tema, ali možda je bolje da mi završamo pa da se družimo ponovo kad bude taj novi album. Neće to sigurno toliko dugo da se čeka sad. Mislim, bar ne, sigurno neće se čeka ovoliko dugo ko se čeka. Mnogo vam hvala, jako mi je bilo interesantno i edukativno, valjda i našim gledalcima. Bilo je edukativno i zanimljivo da čuju ove neke stvari. Baš vam hvala što ste bili ovdje. Hvala tebi, Ljilja. Znam da ste morali zbog izdavača, šalim se. Došli bi, jel da bi došli i da Multimedija nije izdala vaš album? Priznajte. Da.
Hvala na pozivu, sjajna ti emisija, sjajan je podcast. Nije da ga ne gledamo, nemoj da misliš da to radimo samo radi reda. Ti sve pratiš, ti si ozbiljna jedna odgovorna žena, sve mediji, mreže, sve ona kao... Tako da vrlo rado ćemo gledati sve naredne emisije koje budeš. Interesantni su ti gosti uvijek. Nije da se falim, jel? Tako je. Tako je. Hvala ti na pozivu. I vidimo se na nekom koncertu. Obećam, imala sam, kad god su bile promocije Iskona ove godine, ja sam bila u nekoj Hrvatskoj. To sam inače shvatila. Jedno sam bila na svojoj svirci, drugi put na moru. I rekao, ova Milanka ne može da organizuje svirku kad je Ljilja u Srbiji. Hoćemo mi tebe. Da. Tako da kad bude neki koncerata, ja želim da prisustvujem i tom rock'n'rollu. Puno vam hvala. Ja ću sad da kažem ljudima, obavezno odgledajte tamo i još neke prethodne emisije, pratite svakog narednog petka od 18 sati šta se dešava na ovom kanalu. Belgrade Backstage Pass, ako niste subscribe-ovani, obavezno se subscribe-ujte, jer će tu uvek biti nečeg interesantnog za vas. Ja sam Ljilja i ljubim vas.